se zloupotrebljava moć. Stros, stros, kan, i Srbije van. Stros, stros, kan, i Srbije van. Kako se izbegava odgovornost za seksualno nasilje. Stros, stros, kan, i Srbije van. Stros, stros, kan, i Srbije van. Ili kako seksualno zlostavljati žene. Stros, stros, kan, i Srbije van. Stros, stros, kan, i Srbije van. Možda kako eksploatisati siromašne žene. Stros, stros, kan, i Srbije van. Stros, stros, kan, i Srbije van. Kako širiti rasnu mržnju. Stros, stros, kan, i Srbije van. Stros, stros, kan, i Srbije van. Ili kako zlostavljati ilegalne imigrantkinje. Stros, stros, kan, i Srbije van. Stros, stros, kan, i Srbije van. Možda kako terorisati pravno nevidljive žene. Stros, stros, kan, i Srbije van.